Ovaj video radim već po neki treći put. Danas ću da pokažem kako da instalirate antivirus na vašem kompjuteru. Tako da stavite like, share, subscribe, a mi idemo na video. Ja imam ovaj antivirus, a danas ću da pokažem kako baš njega instalirate. Uđite u vaš Chrome, koji inače koristite. Kucajte download antivirus. Kliknete na ovaj link. Samo trenutak. Kad ste kliknuli na taj link, kliknite free download. Izaberete vaš uređaj koji koristite, da je telefon, kompjuter ili operativni sistem. Kliknite na taj koji koristite i dole će se skidati. Kad se skine do kraja, pretvorite se jedan ovakav fajl. Otvorite taj fajl koji sad dolje pokazujem. I konačno kad ste ga otvorili, skinite ga. Otvorite ga. Evo sad ću vam pokazati. Pisat će vam da li ste sigurni da želite da ovo koristite. To jest neće vam pitat će vam za dozvolu na vaš računar. Vi kliknite da. I kad ste to kliknuli, kliknite install. Kad ste instalirali, to će ovako izgledati. Vaša aplikacija koju ste skinuli. Kliknite na nju i imat ćete antivirus koji ste skinuli. Ja sam pomogao u ovom kratkom videu. Stavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao.